Da, roperske umetnice Radmile Bakočević ne ogleda se samo u njenom glasu, već i u sposobnosti da prepozna i usmeri razvoj darovitog mladog umetnika. Tog 1. marta 2016. godine održan je koncert pod nazivom Profesorki od srca, povodom 60 godina umetničkog i 40 godina pedagoškog rada primadone i profesorke Radmile Bakočević. Pre svega bila sam srećna što svi moji studenti su, to su moji studenti, od osnovnih studija do magistratura koje su ranije postajale ili sada tih master. Jedini moji studenti nisu bili Evgenija Jeremić, sjajna mlada pevačica koja je tako dirljivo interpretirala Mimi, koja je bila i moja diplomska predstava, a znači ovo je bila i njena završni ispit na Fakultetu muzičkih umetnosti. Ona je student od moje studentkinje Violete Radaković, koja također to veče pevala. A drugi je Nikola Mikić, koji je student opet moje studentkinje iz Sarajeva, Katarine Simonović, koja također je jedna dobra pevačica, imala je sad niz koncerata u Španiji, pa u Švajcarskoj, mnogo toga je već sama savladala. On je njen student. Što znači, to su, ja kažem, moji unučići. Da, napravi ste sled. Ali moram da priznam i jedna i druga. I Violeta koja je meni bila asistent. Ona je prvo bila asistent pripravnik, onda asistent, pa zahvaljujući rezultatima postala docent, pa od docenta vanredni profesor. One se vrlo često savetuju i jedna i druga sa mnom, da li da kako i repertoar, da li bi mogla da preslušam studente ako imam neki savjet i tako, u kontaktu smo. I ne samo sa njima, nego sa svim mojim studentima koji se bave i pedagogijom. Time vaša karijera, sada kada pričate sa tako radosnim licem, kao da je još bogatija. Znači, mi imamo vremena da iskomentarišemo stvarno, svi možda ponekad i zavide kada sa renomiranim umetnicima kažemo zlatno doba, pa jeste bilo zlatno doba, šta da radimo? Takva su vremena bila. Međutim, sa ovom pričom oko pedagogije, vi kao da nastavljate tu radost i ljubav pevanja. Pa oni meni daju snagu. Snagu. Ja apsolutno da. I da i vi da. Pevate sa njima. Ne, to je hrabrost. Dobro, ali hoću to je hrabrost da. I odgovornost. Znate, uključiti se posle 60 godina i ja nisam bila, moja karijera nije bila samo u okviru operske literature. Ja sam mnogo pevala oratorijuma, mnogo kamerne muzike, tu je i Sacra Musicale, i Virtuozi da Roma, i Moskovski kamerni, i Svitner kamerni, Berlin. I mnogo toga sam ja i snimala i pevala, tako da, a mislim da je to jako važno za vokalnu tehniku. Lid, čak i pevanje lida, pesama, jer tu se u stvari dopunjuje vokalna tehnika, da vokalna tehnika nije samo pevanje bez dinamike, jer ne može se pevati na isti način jedna operska arija ili jedna kompozicija Schuberta. I ruski kompozitori su bliži operi.
mislim, Čajkovski, Rahmanjinov, mada je Rahmanjinov malo više, njegova orkestracija je nešto malo i komplikovanija, a ovi kasnije, Šostaković, to nije jednostavno. Nije jednostavno pevati sve, tako da, mislim, tu se proverava vokalna tehnika. Peva se na isti način, samo smanjenim intenzitetom. Kad smo vas gledali, dakle, u numerama, Kasta Diva je nešto što ovako budi stvarno jednu dramatičnost, fantastična držanje na sceni. Imali ste uvek jednu stvarno eleganciju, jednu, ko je sve to zaslužan, jer ipak da se osvrnemo malo i na ljude koji su vama značajni, ne samo kome vi prenosite. Znate kako, pre svega ja sam imala jednog izuzetnog profesora. On i gospođa Marica, supruga, oni su mene ovde prihvatili kao svoje dete. I profesor je bio vrstan umetnik, a isto tako i glumac. On nije bio samo pevač, on je bio kompletan umetnik. Drugo, mnogo mi je pomogla u tom da budu plastika tela, je radila sa mnom, ruke, ma sve, kako se kretati, kako sesti, Anika Radošević. Veliku, veliku zaslugu ima Anika Radošević, koja je nama predavala te scenske kretnje. To je bio operski studio koji su vodili Anika Radošević, Mladen Sabljić, naš poznati reditelj, i Bogdan Babić, koji je se nesebično zalagao i pomagao mladim umetnicima. I interesantno, vidite, taj legato koji ja mislim da imam, i ja sam naučila od Bogdana Babića. To prelaženje iz vokala u vokal, pa pevaš i konsonant, dok ne ispevaš sve napred, samo napred. To je bio naš Boca, nezaboravni. A onda, naravno, i moja dugogodišnja saradnja sa ovim Zdenkom Arasovićem, kasnije sa Žličarom. Međutim, Oskar Danon je bio, mi smo znali kad radimo predstavu sa Oskarom Danonom, koji je insistirao na tekstu, da se muzika interpretira muzika tekst i da se prema tekstu kontakt sa partnerom, kaže, čak i kad se leđima okrenuti publici, publika mora da vidi da ste vi tu, da niste privatno. Na predstavi pauza nema. Nema pauza. Ima pevačkih pauza, ali uloga traži kompletnog umetnika. Tu je on bio, mi smo rekli, jao, sa Danonom, to 3 meseca, suva hrana za 3 meseca. Toliko su se te... A da ne kažem da kad sam spremala Boheme, sam nam je radio naš veliki poznati dirigent Krešimir Baranović. On je sam, i interesantno, sem Danona koji je bio direktor opere, njegove predstave je pripremao Zdenko Marasović. A sve ove druge predstave su pripremali sami dirigenti, Duško Miladinović, također koji je bio tenor, i Boca koji je isto pevao. Oni su sami pripremali svoje predstave. Tako i jako u godinama gospodin koji ima i tekakvu biografiju iza sebe, on je isto sve svoje predstave sam spremao. I sa mnom je radio Boheme, i ne samo da je radio Boheme sa mnom u pozorištu, nego me je vodio i kući, pa onda on svira, ja pevam, on snima na magnetofon, i onda on meni kaže, e pa vidiš, lipa moja, ovde može ovako, ali ovo bi moglo mi malo lepše i malo bolje. Međutim, nažalost, ne znam zašto ja... mladi umetnici sada mi smo čekali smo na red da dobijemo sobu gde možemo da radimo. A ja sam toliko puta ušla u pozorište, samo jedna nekolicina pevača su tu stalno prisutni.
Onda u to moje vreme, na primjer, ja sam pevala Carevića u Borisu Godunovu. On ima onu drugu sliku i onda treba čeka do kraja smrt Borisa. Na probama sa Baranovićem, niko nije smio da se mrdne. Ja sam sedela bez obzira što sam imala toliku pauzu. Da, nema usta. Nema. Napravi se pauza kad dirigent kaže. Da li je tako sada, ne znam. Ne mogu da tvrdim, ali mislim da ipak drugačije se radilo. Se porodica takođe jedan fantastičan moment u vašoj biografiji koji je uticalo na stvaranje tako jednog dobrog karaktera i iz razgovora sa vama se stvarno stiče utisak da mladi ljudi moraju razmišljati o jednoj kompletnoj ličnosti. Dakle, i ako dobiju aplauz na sceni, moraju i dalje da razmišljaju o sebi i kada sve to stane. A vi ste dobijali to od rane mladosti. Taj rasterećeni odnos prema sceni, ona voda u ušima, sve to što ste mi jednom prilikom isto sve govorili, vi to sve do danas imate. Ali ja bih ipak pre nego što uđemo i taj porodični deo vratila se na vaše pevanje na sceni povodom proslave sa vašim učenicima, studentima. Kako ste vi birali šta ćete sa njima pevati? Ono u čemu se najbolje osjećate, je li tako? Pa, videla sam šta one pevaju, šta će oni pevati, pa da sam da se tu i udenem, bar donekle u... Ja sam u stvari bila planirala da pevam Tosku i da pevam duet koji sam pevala u Novom Sadu sa Jelenom Končar iz Norme. Međutim, ona nije mogla da dođe, onda sam ubacila ovu kavaleriju. Jer sam pustila... Jeste, i sa Dabome. Tako da, ja imam jedan dobar odnos sa mojim studentima, oni vrlo često, pogotovo Nataša. Nataša kaže, znate, imala sam takvu i takvu situaciju, takve i takve razgovore, i kaže, primenila sam čačansku školu. A ja sam rekla, morate biti vrlo strpljivi, vrlo mudri, pazite šta govorite, jer reč ne može se vratiti na to. Ja sam ima o tome govorila, i onda baš su one to sad pominjale, kad izađu da pevaju, pa ako imaju crnu haljinu, ja kažem, nema uže crna haljina, da ide uz svetle čarape. O svim detaljima smo mi razgovarali, onako kroz priču i šalu. Imam divan odnos sa tom svojom decom i mnogo ih volim. E sad, da li ste i njima, a voljela bih da to i drugi čuju, vaš otac je jednom prilikom dao fantastične savete. Koliko, evo vi ćete nam ih i ponoviti, su oni značajni danas? Kako da ne? Kad vam je otac u stvari? Pa to kad smo bili, mi smo razlika između moja dva brata. Najstariji je, pa sam ja u Srećko, pa onda ja i onda Dragan, najmlađi. Tu su razlike po 3 godine, 3,5 godine sa ovim starijim bratom. A otac vam se zvao? Đorđe, mama Darinka. Mama je imala prekrasan glas. Prekrasan glas i ona je sve predstave moje gledala i tata je išao je i kad sam pevala u Trstu, ali nije mnogo voleo da dođe. On je nas negde u nekim tinejdžerskim godinama stavio ispred sebe i rekao, ja ću nešto da vam kažem i mislim da treba toga u životu da se pridržavate. A to je, nikada ne ignorišite potvrđene vrednosti, degradirate sebe. Mnogo je jednostavnije da se savladaš nego da se izvinjavaš. I treće, uzmi vode u usta. Dok progutaš, drugu ćeš rečenicu izgovoriti. I ja i moja braća smo se zaista, eto do naših penzija, svi troje smo u penziji, držali tog tatinog principa. A kad kažete čačanska škola, sa stvarno istim poštovanjem, i pričat ćemo i o Milanu i o svim... Ne, nisam mislila vokalna škola. Ne, mislim vokalna, nego životna. Hoću da kažem da Čačak je vama takođe bio jedno divno mesto gde ste odrastali i gde ste kasnije se... Još jedno lepše mesto postoji, a to je pod Ovčarom. A, pa da. Pod Ovčarom
Eto, profesija me vodila, profesija me vodila po svetu, videla sam mnoge kulture, upoznala mnoge ljude, ali najdublje u meni je praktično provedeno to vreme ispod Ovčara. Gore je rođen moj otac i ovaj... Ovčarsko-kablarski prostor? Baš ispod Ovčara, to je Markovica. Aha, Markovica, baš ispod Ovčara. Aha, s ove strane. Ovaj, od Ovčara banje. Sa ove strane, znači, tu ispod Ovčara selo se zvalo Dučelovići, a zaseok Sadljike. Ja sam bila mala, moj prvi koncert je bio u Guči, gde je tata bio sa službom. Ove, za kolo srpskih sestara sa harmonikom, kojom pratio me Masaroš, zaboravila sam njegovim, on je bio dobar prijatelj mog strica. Moj stric je imao svoj orkestar tamburaški, to su sve bili, mislim, amateri. I naravno, oni su, kad su bili sabori, ti razni skupovi, onda bi oni svirali i pošto su u odnosu na harmoniku i u odnosu na trubače, ne čuju se, oni su mene lepo opremili, baka je moja ne istirkala suknju, ovaj je bio jedan abadžan, napravio mi je prsluk, obukli su me u narodnu nošnju, onda me povedu i taj zaseo kod mladići devojke povedu kolo, a ja ispred njih igram i onda taj narod krene da gleda to da malo dete koje nešto prepliče nogama tamo i oni su tako skupljali klijentelu i 100 puta nosili su me zaspalu. Međutim, tako mišanja, ta prela, to druženje mladih ljudi, svake nedelje je bilo jedno veliko stablo u sred sela, prljuša, prljuša znači nema trave, to je samo onako prašina, onaj pa se to tako oni kažu, prljuša. Tako da sam ja odrastala u tako jednoj divnoj sredini gde su se ljudi, i meni je mnogo žao što je selo uništeno, mnogo mi je žao. To su takve divne stvari bile, učitelj u selu, pa on je bio sve. On je bio sve. I to je bila velika gospoda. Naravno, ta porodica, kažemo, priroda u kojoj ste odrastali, uticala na stvaranje jednog vrlo kompletnog karaktera, jer vi kasnije ulazite u ogroman sjaj. Da li upravo taj savjet da voda ne uđe u uši, pored ogromnih angažmana, to je veliki kontrast? Ma nije mogla ni da mi uđe u uši. S jedne strane, zbog mog profesora, koji kad pevam predstavu, kaže, o, mladi devojko, to je bilo dobro, ali, to ali nema kraja. Tako i ovi moji studenti. Profesorka, jel sutra ali? Jer ja posle predstavim što ne govorim, nego, jel sutra ali? Pa, kažem, ima poneki ali nije tako tragično. Da bi mogli da uživaju. A onda drugo, moj aca. Aca koji je meni pružio izuzetno veliku podršku. Veliku podršku, kad god bi ja malo poletela, a on bi lepo mene je spustio, ali vrlo mudro, jer on je bio čovjek koji nikad nije galamio, ali na jedan fini način nam kaže ono što treba da kaže. Ako mu smijem da dodam, ja ne mislim toliko loše ni to što ste možda malo i odlutali. Da li je bio zanos? Jer, znate i sami, ta umetnost... Kratko, a kako se onda vratite? Ma odmah, zato što, ma da, čim se spusti zavesa, ja sam kao i sve druge, ma naravno. Kad sam bivala u Beogradu, ja ustanem ujutru, odem na pijac, vratim se, skuvam ručak, sredim sve, legnem jedno, dva sata se odmorim, što je mog profesora uvek čudilo. A on, mati deto, kako spavaš pred predstavu, meni padne glas. Ne, ja se lepo odmorim, idem na predstavu i pevam predstavu. Kad se spusti zavesa, završilo se sve, ja sam, naravno, posle predstave razmišljam i znam tačno gde je šta prošlo, gde nije. Ja sam tačno znala. Tačno sam znala. Thank you.
kako bih rekla, se naši mladi ljudi će teško moći takvu vrstu intenziteta angažmana da dožive. Da li je, da ste stvarno imali jedan srećan trenutak da je tu metropoliten, da je tu... Apsolutno, apsolutno, apsolutno. Pre svega, opet, mi nismo morali da idemo na audicije. Jer smo imali predstave smo imali i na te predstave su dolazili i kritičari i menadžeri i dobijali su i mislim znate kako kritičari, mnogi kritičari su govorili da Beogradska opera u to vreme Beogradska opera nema zvezda koje se ističu, to je jedna celina. To je jedna celina. Oni naravno za nekakve svoje programe imali su pevače koje su izdvajali. Jasno, jasno. Ali, ali naše predstave su bili celina. Mi smo svi bili ujednačeni. Uh-huh. O tome je najviše brinuo Oskar Danon. Da, veliko ime, stvarno. Oskar Danon je umeo tako da uklopi ansambl. Uh-huh. I to, mi smo zaista u jednom trenutku bili među 4 najkvalitetnije operske kuće u Evropi. Jel pričamo 60-70 ili... I pre toga, ma naravno, jer gostovanje je bilo i sa pevačima koji su bili tu, koji su pevali pre drugog svetskog rata. Tu je bila jedna Melanija Bogarinović, tu je bila Aneta Mezetova, tu je bio Stanoje Janković, bili su tu, mislim, gospođa Zikova, pa to su bili veliki, veliki pevači. Ja sam nekoliko puta bila u nekim velikim gradovima i nekim velikim, velikim operskim kućama. Verujte, slušala sam pevače. Verujte da ne preterujem. Naši mladi ljudi, jedna generacija upravo sada, ona pre je probila. I imamo mi pevače koji imaju svoje izuzetne biografije i van granica, ali i oni su krenuli, imali sreću da krenu pre ove tragedije koja je zadesila nas. Ovi sada, verujte mi, da su bolji od tih koje sam ja slušala na velikim scenama. Bolji, kvalitetniji, ali, nažalost, ne mogu da prođu. Ne mogu da prođu zato što su nas okarakterisali kao neki narod, što apsolutno ne može, nije tako. Jer Srbija je uvek imala raširene ruke za sve ljude koji su tražili utočište. Jasno. Kad kažete kako nas danas vide, vi dobro znate u stvari period kada je ova zemlja izgledala drugačija. Vi ste na neki način zajedno gradili sa svim vašim kolegama. Kako se vi onda osjećate u ovom vrlo, kako bismo rekli... Tužno. Tužno. Da. Tužno. A i zato mislim, ja stalno ponavljam da treba stvoriti, bar u okviru ove naše, mi smo jedna izuzetna, u svakom pogledu talentovana nacija. Pod pitanje, živimo u takvom vremenu kako živimo, a odakle, kako vi komentarišete tu neverovatnu potrebu da svi žele da pevaju? Znate šta, u jednoj situaciji koja nas je snašla i kroz koju su i ta deca prošla, oni, s te strane je to dobro, jer oni su usmereni prema umetnosti, oni prema radosti. Ta deca, koliko ja vidim, oni se druže, oni nastave da se druže, tu se stvara prijateljstvo. To je pozitivno. To je pozitivno. I ne primećujete, ja nisam primetila ni kod jednog deteta da je ljubomorno na ono koje je prošao, ako nije prošao. Druže se. Znači, objektivni su jedan prema drugom. Nijedno dete nisam videla namrštano. I svi ga ohrabruju, ono koji nije imao u tom trenutku. Ali bi jedino morali da znaju da je to živi instrument. I da ne može uvek da odgovori onako kako si pripremljen. Vidjet ćemo ko će od njih u suštini doći kasnije na sve ovo što vi pričate o profesionalizmu. Njih to sve zavisi, to sve zavisi od uslova. Yes.
pedagoški rad se nastavlja, vi ste vrlo otvoreni, u kontaktu ste sa svim tim mladim ljudima, rekli ste mi da dajete vrlo dobronamerne savete, sada ko želi... Ne, znate kako, Violeta Radaković predaje metodiku na fakultetu, pored toga što predaje i pevanje. I ona je organizovala za studente, a to je bilo i profesori, jedan razgovor sa mnom, jer su deca želela da čuju šta je to što je meni omogućilo da trajem tolike godine. I ja sam sa tom decom onako drugarski razgovarala, ja sam njima govorila moje iskustvo, ako su mi postavili neko pitanje, ja sam im opet odgovorila šta sam, kako sam ja koristila svoj instrument, šta sam ja radila, koliko sam bila objektivna prema sebi, ali i prema drugima. Tako da sad su organizovali u školi Manojlović u Zemunu jedan veći skup gde deca su to sama tražila, jedan razgovor, pa i srednje škole, pa i neki profesori također žele da dođu, da me to malo popričamo. Tako da, hoće deca, samo im treba pružiti šansu. Samo im treba, ali kažem vam, kad sam išla i slušala neke predstave, prosto me duša bolela, znam kakav potencijal imamo koji je neiskorišćen. Sam Simon Boccanegra u Lisabonu, tu je bio Flaviano Labo, bio je Gian Giacomo Guelfi, bio je bas, mislim da je bio Siepi, i dirigovao je De Fabritis. I sad na kraju predstava se završava tim da ona saznaje da oca kaže nemoj da umreš. I ja klekla i stavila mu ovako ruku i kažem mu non morai, treba da kažem, i još nekoliko reči. Ja osjećam da se ovo me stomak trese. Jer je ovaj koji, ali generalna proba je bila na sreću, međutim te generalne probe su uglavnom odvojene za porodice iz orkestra i iz pozorišta, pošto ne mogu svi da dođu kad su redovne, regularne predstave. Ali lepke ste. Jeste. I i odjedan puta ja vidim, nešto su oni smučkali, jer oni su svoje završili. I ja krenem, i prekinem. I maestro odozdo vikne, bufoni, andatevi a casa, anche lei, signora. To ga je najviše iznenadilo, jer sam uvijek bila onako čutljiva, oprostila, mirna. Ja to nikad, ja sam plakala, jer mi je bilo me... On je rekao, bufoni, to je lakrdijaši. Idite kući. Idite kući. A i vi, gospođo. Kako ste otprilike smeli to sebi da dozvolite? Thank you.
toj, eto kako bismo rekli, podršci i današnjim mladima i ovima koji tek treba da kreću, a i divnom otkrivanju tajne trajanja. I voljela bih, rekli ste mi također šta je za vas bilo značajno, onaj dnevnik. Rekli ste mi da treba da se piše, ali tako? Jeste, ja sam to savjetovala. Jeste, ne, ja sam savjetovala Evgeniji. Da. Rekla sam joj, to je moj profesor radio. Da. Ja sam počela, pa nisam bila dosledna, ali sam čuvala, ja mogu to da uradim na osnovu ugovora, sačuvala sam sve ugovore, imam i imam sve programe. Tako da sad kad sam pripremala ova izložba, pa sam morala to sve da prelistam, ja sam čak neka mesta, nisam videla program, ja sam i zaboravila da sam tamo pevala. Jer je toliko toga bilo. Tako da sam njoj savjetovala da ona uzme knjigu, dala sam joj tu jednu knjigu, dnevnik gde će da beleži datume, i onih, jer ona je dobila prvu nagradu u Bugarskoj na Nikolaidi, poznatoj njihovoj, nosi naziv, i dobila je predstavu, da ima predstavu, imaće ona u Plovdivu predstavu. Tako da je pre toga imala puno tih nagrada prvih. Bila je laureat na ovoj... I dobila je velike nagrade pri rektoratu. Jeste, kao student, jer je mnogo jedno ozbiljno dete. Čini mi se da imate osjećaj da bi ona mogla... Ne, apsolutno. Da beleži, znači da piše datum, koju predstavu, i da da sama sebi ocenu. Jer apsolutno trajanje moje, s obzirom da mišići popuštaju s godinama. Popuštaju, tako je glatak mišić, dijafragma popušta. Međutim, ja tačno znam šta treba da uradim da mi glas ne bi ljuljao. Ali to je ono što sam ja rekla već na početku, da sam ja osluškivala. Šta ja to radim? Koji je postupak da imam dah, da muzičku frazu mogu da izvučem do kraja i da sačuvam ceo registar i to. Znači, samo, i to sam je rekla, kontroliši se, ne na predstavi se, pusti, nek te vodi muzika i tekst. Ali kad probe, kontroliši se šta radiš. Ali mislim da mala je, ja sam sigurna da njoj neće ući voda uši. Skoro sam sigurna. Ali ja sam se divila vašem letu u našem razgovoru i hvala vam. Hvala vam, gospođo. Hvala vama.